I'll set your heart on fire. I'll be your emperor. Ja, vidi ga što je sladak, spava u sofi. Idem gore da ga posjetim. Serbijane! Molim! Šta si to uradio sa sobom? Pa ništa, malo sam je preuredio. Kako si je preuredio, vidi šta si uradio? Fotelja je na polici, kocke su razbacane, a što je najgore, metalofon je pomeren. Kako te nije sramota? Pukla je jedna dinamitara unutra. A ti si dinamitara. Čovječe, ta vrata su nešto baš skriveno. Ne znam ni ja šta je unutra. Pa, možda je tvoja švalerka. Šššš, nemoj govoriš mami za to. Reći ću mami ako ne bude lizalica na tone. Evo, liži bananu. Pa neću bananu, hoću lizalicu. Nemam lizalicu, imam samo jabuke i naranđe, evo ti. A, ipak ću ja da kažem mami. Ajde u kupatilo. Daj lizalicu. Evo ti lizalicu. Daj lizalicu. Evo ti lizalica. Pa što si to oborio, kako će sada da se popneš, evo. Daj, okreni mi to bre. Okreni sam. Ne mogu, nemam snage. Čekaj. Eto. E, može, sad ću skočim ovako kao... Za olimpijskog Dobar! Eto ga. Serbijane, eto ti lizalica. Ovo je sveće, bre! Isto ti je to. Jesi ovo pokupio za groblja? Što bi... E, pobedio sam. Pa kako si pobedio? Pa dao sam ti lizalicu. Ili šarenu lažu. Ja, majku, trebao sam da bačim bananu. Sada sam ja tata. Ja sam beba. I ja znam... šta radiš ti gore sad? Ja znam, tajne prolaze kroz ovu kuću. E, kud si pobegao to tamo? Serbijane, spor si ti nogo za mene. E, video sam te na kameri da si utrčao kroz neka vrata. Kako, kroz koja vrata, Serbijane? Negde si prošao. Ajde da si igramo žmurke, Serbijane, pokušaj me nađeš. A, da nisi u gaćama. U gaćoni ima. U gaćama, bre. Kakim gaćama? E, ne vidim sam sebe, ja sam u kupatilu. U kom kupatilu, Serbijane? Lep čovjek, a ima probleme sa detetom. Lep čovjek. Ti izgledaš ko glineni čovjek. Gdje je moje dete ludo? Ja sam pobegao. A gdje si pobegao? Nemoj da me zezaš, bro, ne mogu da te tražim. Ajde, igramo žmurke, Serbija. A kako, pa nisam brojio do 3. Pa broj do 3 i aj kreni. Ja... Broj do 3 i ajde kreni. Ja sam kod kola ovdje, gledam gume, nemate. Spor si ti, Serbijane. Ma kako sam spor, bre? Evo te, bre, mali ništaku. A daj, čoveče, sad ću da uzmem noži da stavim u šteke. Ne. To su... Šta ne? Ne, uzu si mi nož, vrati mi nož. Ma ne može, bre. De, čekić onda. Nije nož za decu. Ču da uzmem čekić da ti razbijem kolena. To može. Bolje govori gde je nož. Ne može, bre, nema noževa. Ja tražim, čoveče, nema ništa u ovoj kući, kakva je ovo kuća? Pa, sine, već 3 mjeseca radimo, nema plate, nema čekića. Kriza. Kriza, ne može se kupi čekić. E, ja sam našao čekić. A, ne! Pusti taj čekić, bre. Pusti mi čekić, moj čekić. Ne, hoću čekić. Ne može, bre. Uzao sam čekić. Razbio sam staklo. Ne može sad. Hoću da popravim špored, daj, hoću da popravim špored, Serbijane. Evo ti čekić. Daj, hoću da popravim špored. Iza tebe čekić. A, evo ga čekić. Idem da popravim špored. Kakav špored? Ne znaš ti za taj špored. Šta me pratiš, ostavi me na miru. Ovo ide na policu, pošto dete ludo može da popije ovo. Ja bežim u špored, Serbijane. Koji bre špored? Špored. Nemoj, bit ćeš pečen kao pile, bre. Hoću ga popravim. Stani, koji špored, bre? Pa mi imamo jedan špored. E, to ti misliš, Serbijane, ali mama je kupila 2 šporeta. Ne, tu, bre, sine, pasćeš mi na čašu. Vidi, gdje sam se ja popeo, ja sam parkour beba, čovječ. Jao, sunce, ti poljubim, puča čaša, ubit će nas majka Zorka. Majka Zorka. Ubit će nas, sine, jesi ti lud. Uću da popalim ovu špore, šta se dešava ovo? E, nemoj, pečeš se ko palačinka, beži!
ja sam pečena palačinka. Majko Bože, pa nismo te ni zamutili. Ajoj, reš pečen sam. Nemam beba na ringli. Ovo prvi put da smo se da je se neko ispekao. Sad sam ja Čalo, treba te čuvam sad malo ozbiljnije. Ajde, ja sam u sobu. Šta ćeš u sobu? U sobu našli su neki lekovi i... Ne, s lekovi, gdje ćeš ti s lekovi, ne. I polako ću da ih pijem, ovo. Uzmi. Doj lekove, tako. I šta radim ovdje sad u sobi? E, kuliraj. Šta da radim? Evo, prošao sam. Hoćeš da ti otvorim ovdje, da ti otpevam? Šta mi pevaš? Pa vidiš bre, ja mogu ovdje da odsviram nešto. Da, imaš metalofon. A da. Čekaj, ajde, sad ću da upalim zvuk, a ti mi nešto odsviraš. O, ćeš nešto od, ne znam, kog pevač? Britney Spears. Slušaj sad ovaj rad. Oh. A, šta kažeš? O, to je taj rad, evo ima ovaj laser da pucaju. Pa to, diskoteku da napravimo bre. To. Ajde, pustit ću te zbog Britney Spears, ćeš ići napolje. Jao, Britney, hvala ti do neba. A ti čim pomisliš na nju, ti me puštaš napolje, a? Pa, Britney Spears ti majka, naravno da ću da te pustim. Jao, lele, ko je meni majka? Čale se lepo ženio. Ja ću budem novi Justin Bieber. Beži bre tamo, da mi prozivaju sina na internetu. Čekaj bre! Kako da bacim ovu puškicu? Šta si se uhvatio za tu kantu već 3 epizode? A pusti me, hoću kantu. E, čekaj, da li možemo toster da priključimo nekako? E, nešto mi nije dobro. Čekaj. Hoću toster da priključimo, Srbijane. Pojeo sam nešto. E, priključio sam toster! A mogu da se ja tostiram? Aj, ne, isključio sam toster. Pa te, kako taj toster tako leti, bre? Šta si jeo, Srbijane, jedi banane. Evo ga, Srbijane. Tata, toster! Jedi banane, Srbijane. Ubaci leba ovde! Čekaj, pusti leba, treba ga priključimo prvo. A pojao sam bananu, bacio si na mene. Aj pokušaj da upališ toster, ja ću da pokušam nađem lebac. A nemoj da jedeš baterije. Ajde. Eno ti tamo toster u zidu. Ne. Evo probao sam, ubacio sam. A da! Uzeo sam ti iz ruke, kako si se spalio? Pa upalio sam toster, tata. Pa, šta si ti pečen lebac sada? Ja sam ti crni leb. Da crnji ne moš biti, zagoreli! E ne, dete spava lepo u krevetu, ne! Ja bježim. Spor sam, ne mogu tako brzo. A gdje ćeš ti? Ružan si, Čale. Mali, upišo se u gaći. Ja? Jesi, vidim. Ne. Ili si prosao neki žuti sok? Sok, da. A, dobro. Ti si... Ali, gle sad, kad ja ovo uzmem, opa, ko je sad u komandi? Ja sam u komandi, pošto imam jače ruke. Aj, brate, onaj osjećaj kad ti ova igrica laga. Pa dobro, malo ima bugova igrica. Malo? Ne pipaj tamo te tastere, ništa ne diraj. A tražim nešto u ovoj kući, nema, uzela mama izgleda. Dete! Što ti imaš kameru u mojoj sobi? Pa imam bre, pa moram da te nadgledam kad si lud. Ti me špioniraš? Pa moram malo kad si lud. Sad ću pilule da popijem, Čale. Nemo pilule, sine, molim te. Pilule. Evo tebi pilule, ti si ovako mator. E jeste, malo za živce, valja. Sine, pogledaj tamo slike šta rade. De? Lete nam slike, vreni stepenice. Si ti poludao, Čale? Pomagaj ovo da rešimo nekako, sine. Jesi ti poludeo, Čale? Kakve slike? E, a možda, popio sam one zelene lekiće, možda sad vidim neke slike po zidu. To su ti oni lekovi za spavanje, Čale. Au, ja bi trebao sad... Ču ja da popijem sve ovo. Ne. Popio sam sapun. Nemoj. I uzeo sam ključ. A šta ćeš sa ključom? Da ga stavim u šteke. Ne može bre, pa neće da radi valjda. Fajn. Nemoj, sine! Hoću da se igram, Čale. Spalit ćeš se ko Dženka. Ko Dženka? Ajde, gurni ga! Pa de je toster? Eve ga! De? Ajde ga upalimo, evo ga!
Daj, čale, hoću ja. Ja sam elektrotehničar. A gdje da nađemo leba, sine? Ti si lebac. Pa mene da gurneš unutra, jeli? Pa ja. Sunce li ti, krvavo, šta je ovo? Sam sad ja pokrenuo. Toster proradi. Ne! Si vidio nož? Jesam, zaboden u židu. Što si desilo ovdje, sunce ti poljubim? Aj, pusti me, hoću tost hleb da pravim. Evo ga, opet nož u zidu. Ne. A ne možeš da ga uzmeš? Daj mi nož! Serbijane! Ne može nož! Može. Upravo je ne sto. Eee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 e
Nisi me naranio voćkama, nisam ti rekao. Ja, sunce ti poljubim, pa to čim stigne do slepog creva, odmah proradi. Ok ljudi, nam se vam svirala epizoda Who's Your Daddy, ako jeste ostavite like, subscribe i komentar. Izvinite ako mi je nešto malo drugačiji glas, promukao sam baš, mnogo sam se drao u zadnje vreme. Pogledajte Bogdanov kanal i vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz! Ja! Yeah.